Prošlo je nešto malo više od godinu i po dana od prethodne emisije i kod nas su se desile razne novosti u tom vremenskom periodu. U prethodnoj emisiji, u delu gde pričamo o nekim našim planovima za budućnost, komentarisao sam našu želju da nabavimo štene iz čuvene italijanske oljivačnice Leoni Imperiali, ali malte ne smo u jednom momentu i odustali jer je kod njih ta lista čekanja bila preduga i sve se to tako razvlačilo, ali ipak bili smo uporni i uspeli smo na kraju u našoj želji da kupimo štene od njih i prošle godine u junu mesecu smo otišli u Italiju, u Milano. Bili smo u toj velikoj odgajivačnici. Tamo su nas dočekali Massimiliano i njegova porodica koji su vlasnici te odgajivačnice. Imali smo priliku da uživo vidimo sve te čuvene čavue, jedne maltene od vodećih čavua današnjice. Massimiliano nam je dosta pomogao svojim savjetima da samu rasu čavu čavua shvatimo, njihove potrebe i sve to što ih okružuje. I dosta nam je pomogao u tome da shvatimo način na koji možemo ostvariti te naše želje da mi stvorimo nekog čavua našeg po našem ukusu, koji bi se nama baš sviđao. U povratku iz Italije poveli smo sa sobom prelepo crveno žensko štene, koje se zove Costanza dei Leoni Imperiali. Usudio bih se da kažem da ona ima impresivan pedigre. Tu je rađeno srodstvo na njihovog, možda najbitnijeg čavua, koji se zove Great Pretender. Kad smo je doneli ovde u Srbiju, posle tog određenog vremena smo izašli na par izložbi, gde se ona takmičila u bebi razredu i bili smo veoma zadovoljni njenim ponašanjem u ringu i velikoj gužvi. Ona sada ima 10 meseci starosti i dok još malo bude porasla, počet će ozbiljnije da se takmiči. Moram da priznam da nismo baš u zadnje vreme dosta radili sa njom jer smo bili preokupirani, imali smo naše prvo leglo. Dobili smo štence iz parenja Henrya i Bele. Žao mi je što svi štenci sada nisu tu na okupu, već su ih njihovi vlasnici preuzeli. Dosta su bili nestrpljivi da preuzmu štence, jer mi štence ne predajemo novim vlasnicima dok ne napune 3 meseca starosti i dok ne dobiju sve potrebne vakcine koje treba da dobiju. Štenci su ispali otprilike onako kako smo se i nadali da će biti. Poboljšane varijante Henrya i Bele. Nadam se da će neki od njih imati zapaženu kinološku karijeru, izložbenu. E sad, otišli smo još jedan korak dalje i pre izvesnog vremena stupili smo u kontakt sa čuvenom odgajivačnicom Letvos Ljutas iz Litvanije. Izrazili smo im našu želju da nas zanima jedno crno žensko štene od njihovog čuvenog mužjaka koji isto crne boje, koji se zove OK Go, koji ima fenomenalan pokret i fenomenalan izraz. Ispostavilo se da nismo morali baš predugo da čekamo. Vrlo brzo su nas obavestili da imaju žensko štene na našu sreću iz parenja na OK Go. Samo ovaj put nismo mi otišli po štene, već smo pozvali njih da dođu kod nas. Ćerka vlasnice Lorete, koja se zove Urte, odazvala se našem pozivu i donela nam je iz Litvanije eskadu Letvos Ljutas. Mnogo nam je značila sama poseta Urte, jer ona je ipak veliki znalac i svaki njen komentar koji je bio vezan za naše čaue bio nam je strašno bitan i malte ne smo upijali svaku njenu reč koju je ona nama govorila. Evo ovako, probat ću da malo dočaram ove naše poteze koje pravimo. U Italiji se svake godine održava najveća specijalka
za Čau Čau rasu na svetu. I tamo dolazi svi koji nešto znače u toj rasi. Takmiči se otprilike na toj izložbi između 150 i 200 pasa. I 2011. godine pobedio je OK Go, Letvos Ljutas, koji je otac naše eskade. A prošle godine, 2012. on je osvojio treće mesto. Prvo mesto je bio X-Ray Leone Imperiali, Kostanca i X-Ray imaju istog dedu koji se zove Great Pretender. A drugo mesto je bio Future Boy Leone Imperiali koji je rođeni brat Kostance po majci. Tako da, zbog svega toga smatram da su potezi koje smo doneli veoma dobri za nas. Smatram da smo postavili veoma dobru podlogu za našu odgajivačnicu koju smo osnovali i koja se zove Blue Mystery. Samo ime odgajivačnice je vezano za legendu o rasi Čau Čau i njihovom plavom jeziku. Ta legenda kaže da kad je svet nastajao, da se odlomilo parče neba i ono je palo na zemlju, svi koji su tu bili razbežali su se, jedino je Čau bio hrabar, čak je i prišao i polizao to parče neba i od tad mu je ostao plavi jezik. Neki naši planovi za budućnost, pa otprilike imamo veliku želju da se i mi pojavimo na toj izložbi u Italiji, pošto smo sada i članovi italijanskog Čau Čau kluba. To nam je baš velika želja. Nadam se da ćemo uspeti i u toj ideji. Bela trenutno nije baš u dobroj formi jer je imala štence pa onda nema dobru dlaku i krzno. Tako da ako bude uspela da to sredi, vodit ćemo i nju. I između ostalog i Kostancu i Eskadu. I dalje planiramo nabavku novih kvalitetnih pasa. Trenutno smo u potrazi za kvalitetnim mužjakom. Pregovaramo sa nekoliko renomiranih svetskih odgajivačnica. Mada to ne ide, možda nekom deluje to da to ide dosta lako i da to čas posla možete naći neko štene. Nije baš tako. Non stop nam se dešava ista situacija da negde da nam se dopadne štene, ne dopada nam se njegov pedigre. Onda, s druge strane, tamo da nam se dopada pedigre, ne dopada nam se izgled tog šteneta i tako u krug. Ali opet, nadam se da ćemo uspeti, kao i do sada što smo uspevali da pronađemo to što hoćemo. Nadam se da će ovi naši potezi, ovaj naš trud doprineti poboljšanju kvaliteta rase Čau Čau u Srbiji. I ovim putem želim da zahvalim odgajivačnicama Leone Imperiali iz Italije i Letvos Ljutas iz Litvanije i da pozdravim sve kinologe i sve ljubitelje rase Čau Čau i da im poželim puno sreće u sledećim predstojećim izložbama i viđat ćemo se i družit ćemo se na tim istim izložbama.